Da li će u reality programu Zadruga Sedamelita doći do kraja još jednog braka? Komentari su po društvenim mrežama. Naime, sinoć je i trebalo da se odabere ko će biti potrčko, a ko će biti omiljena osoba. Stanislav Krofak je ovo nedeljni vođa u reality programu Elita i upravo on je birao. Stanislav je izabrao Maju Marinković da bude omiljena, pa tako je prokomentarisao. Maja je omiljena, naravno. A onda je i trebalo da otkrije ko će biti potrčko. Mnogi komentarišu da li će u reality programu Zadruga Sedamelita doći do još jedne prevare, jer je on stavio Lady Di i Lakića da budu potrčci. To će značiti da će oni provoditi vreme u izolaciji, a gde se dvoje osami, kažu neki, svašta je nešto očekivati. Iako su mnogi bili u izolaciji pa ništa nije bilo, da li će biti slučaj tako i sa Lakićem i sa Lady Di, vreme će pokazati, a Lady Di je i prokomentarisala. Nisam očekivala, on mi je rekao da je imao sa njim sukob, pa pretpostavljam da je zbog toga. Ne razdvajamo se od početka, Sloba je bio tu, kako je izašao, mi smo ostali. Lakić je ustao pa prokomentarisao. Očekivao sam. Rekao sam, Lady, njemu ne prijaju moji komentari, očigledno. Ono što sam rekao da se desilo kod bazena, toga je dotaklo. Treba da bude zaštitnički nastrojen prema Maji, mislim da nema emocija prema njoj, govorio je Lakić. Baš ovako su se svi oženjeni pravdali kada se pominjalo, govorio Janjuš i upao u celu tu priču i prokomentarisao. Da li će doći do prevare ili će Lakić ostati, naravno, veran kako je bio do sada, vreme će sigurno da pokaže. Kada je reč o reality programu Zadruga Sedam Elita, javnost želi da zna šta će biti sa Miljanom Kulić i sa Đedovićem, jer je Đedović pominjao da će Miksi izvesti iz reality programa i da će završiti u bolnici. Pa tako Marija za Pink.rs rekla je, dira bolesnu devojku i provocira je, tako i Kačavenda, a znaju da je labilna i nestabilna. On je prisustvovao u suđenju, čuje kakva je ona psihički. Ljudi su zgroženi svim, a ja ne mogu da utičem na nju da ne ide u reality. On nema šta da iznosi na videlo, uglavnom su sve to laži. Meni je sve to monstruozno, kao majci i odmah bi to stopirala sve. On je non stop u kontaktu sa mnom, kad izađe iz realitija. Izvinjavao mi se kada počne sezona, napada Miljanu. On je obična ljiga i nikad neće biti ničiji prijatelj. Živi u svom zlu. Palila sam u sveću u manastiru za zdravlje, govorila je Marija Kulić. Pa prokomentarisala je onda i Kačavendu. Oni znaju da ona neće da izađe i da će sedjeti do kraja. Vidjet ćemo i kako će biti plasirana. To je njena želja. Ja za sve pišem tužbe jer je Miljana dala ovlaštenje advokatima. Marko podržava nju, a ona izdala prijateljicu, pritom majku ne žali ni na jedan način. Kod nje se uopšte ne vidi empatija, tako da je ljudski odron. Pričala je da je radila u inostranstvu kada je pozvalo njenom sinu. Operisao je tece, a ona nije mogla da prisustvuje operaciji. Zakomplikovalo se, pa je dete ostalo bez teca. Takva je majka, požrtvovana, ironično rekla je Marija. Ja bih sela u prvi avion da mi je dete u bolnici. Go nije dalo ništa od sebe. Pozdravila se sa majkom i vratila se u reality. Obukla šorts, košulju, vezala iznad pupka i glumila neku balavicu, a majka joj u komi. Ovaj nju podržava, što znači da su oboje ljudski odrani, govorila je Marija Kulić za Pink.rs. Kada je reč o Ivanu Marinkoviću, mnogi komentarišu da su mislili da on neće nikada imati ni jednu kaznu jer je mudro vodio reality program, ali ovoga puta komentari su po društvenim mrežama da je Ivan Marinković žestoko kažnjen zbog vređanja produkcije i zbog toga što je iznosio lažne informacije. On je poznat jednostavno po svemu tome da ima kratak fitilj, da nekada zna da burno odreaguje, ali je isto tako poznat po tome da je itekako inteligentan i da je znao da vodi reality program. Pa tako mnogima je čudno šta se ovo sad dogodilo, pa je on i kažnjen. Veliki šef odlučio je da ozbiljno odreaguje kako bi poslao jasan signal svim učesnicima da pravila moraju da se poštuju. Svako
ko potpiše ugovor u reality programu Zadruga znaju kakva su pravila i jednostavno moraju poštovati iste. A sve to uključuje ograničenje kretanja, nošenje bubica, zabranu komunikacije putem znakova i poruka, zabrane uništavanja imovine, kao i agresivno i nasilničko ponašanje. Ugovor je jako naravno dug i svako mora da poštuje to, a Ivan Marinković očito nešto nije ispoštovao pa je tako i žestoko kažnjen u reality programu Zadruga 7 Elita. Šta će biti nadalje, to će sigurno vreme da pokaže, a mnogi komentarišu da je možda i jednostavno vreme da Ivan Marinković shvati da neke stvari ne mogu se baš oprostiti. Iako nam se činilo da neće biti svađa između Maje Marinković i Stanislava Krofaka, desilo se juče da su se malo, možemo tako reći, preporečili. Ja sa 27 godina ne bih bila ostvarena da sam slušala mamu ili tatu ili nekoga od toga. Da je on to rekao sad prvi, bilo bi drugačije, govorila je Maja. Stanislav onda je prokomentarisao o Mići. Meni je Mića izašao u susret kada sam došao i lepo me dočekao. Sad sam ja trebao da vraćam filmove, da razmišljam šta se mojoj devojci dogodilo ovde, pa da tako delim budžete, govorio je on i rekao da on nije takva osoba. Ja tebi nikad nisam rekao da treba da braniš mene i da gledaš po meni, ali mislim da nije dobro nameran zbog toga što ti je rekao da treba da se pomiriš sa devojkom koja te prevarila. On prema meni nikad nije bio fair play, odbrusila je Maja. Ja sam njemu u facu sve rekao što sam i trebao da kažem. I rekao sam da to nije okej što prema tebi radi, ali on je prema meni okej, ja sam takva osoba. On nikada nije upotrebio ni jednu ružnu reč meni, govorio je Stanislav Krofak. Nakon ovoga komentari bili su šarenoliki, neki kažu trebao je da odbrani Maju, a on je isključivo samo pričao u svoje ime i pričao o tome da njemu Mića ništa nije uradio, iako mu je Maja konstantno potencirala da je Mića loš prema njoj i da on kao partner treba da stane u njenu zaštitu. Miona i Ša napravili su neviđeni skandal u reality programu, a sve to zbog svađe koju Ša imao sa Urošem Stanićem. Situacija je eskalirala i bila je na pragu fizičkog okršaja, ali Miona je njega odgurivala od Uroša. U jednim momentima navodno mu je pocepala majicu, a onda mu je i rekla: "Idi skloni se od njega, idi i pi terapiju", govorila je ona dok je urlala na Ša. "Nemoj više da mi cepaš majice, nasilnica jedna, nemoj više da me guraš", govorio je Aleksić Ša. Snimak na društvenim mrežama naravno izazvao je lavinu komentara, pa tako su komentari samo se nizali. Neki kažu da ljubomora Aleksić Ša ide zaista u veliku krajnost i da jednostavno ta ljubomora nije baš i najbolja i da treba da poradi na istoj. Dok ima oni koji su iskomentarisali da mi oni ne treba Ša s obzirom da se ponaša kako se i ponaša. Da li će njihova ljubav biti jaka i izdržati se ovo i napolju, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo.